Pa je restično, razlika u kvalitetu je bila velika, a na kraju samo 2-1. Jeste, imali smo više od igre i od samog početka bili smo bolji, kontrolisali smo igru, iskoristili smo samo dve šanse koje su nam se ukazale, imali smo posle, branili smo se sa igračem manje, ali dobro, bitna je pobjeda u ovom trenutku, to je najbitnije s obzirom na povrede igrača i sa kakvim smo se problemima suočavali pre ovog meča. Nikola Stanković vam mnogo dan gosti. Tako je, odsutni su Marijan Đorđević, Milan Mišić, Nikola Stanković, sve to igrači koji su veoma bitni za našu rotaciju. Ali ta muka vas prati već dugo vremena, vi bi igrali mnogo bolje da makar jednu utakmicu odigrate u kompletnom sastavu. Jeste, više je sve teži i teži, na domaćem terenu ne možemo da odigramo kompletni. Vidjet ćemo šta dalje, idemo u sledećem kolu u ekipi Novog Pazara, vidjet ćemo tu u kakvom sastavu ćemo nastupiti. Vama je više neizvesno ko će poći nego kako ćete igrati. Tako je, problem je to i sa treningom i sa sastavom. Novo problem. Novo je to problema, ali vidjet ćemo, izdržat ćemo valjda nekako.